Ritmičke gimnastike Kolubarac iz Lazarevca na državnom prvenstvu postigla je rezultate za ponos. Velika konkurencija od 800 takmičara iz 23 kluba nije sprečila kadetkinje, mlađe juniorke i juniorke da osvoje 3 bronzane medalje. U nedelju u hali Pinki u Zemunu održano je državno prvenstvo za pionirke, mlađe kadetkinje, mlađe juniorke i juniorke. Državno prvenstvo u ritmičkoj gimnastici i mi smo ove godine odlučili da prvi put smo u stvari napravili dobre ekipe sa kojima možemo nastupiti na tako velikom prvenstvu. Zapravo to je i prvo prvenstvo na koje smo izašli. Mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljna nastupom devojčica, s obzirom da je konkurencija bila velika i da su to sve devojčice koje sigurno duže vežbaju od njih. Mi postojimo od 2014. godine, tako da smo relativno mlad klub, ali ove devojke, mi smo imali 3 ekipe na prvenstvu, kadetkinje, mlađe juniorke i juniorke, i sve 3 ekipe su osvojile bronzane medalje. Tako da smo, eto, možemo reći da smo ponosni i zadovoljni za prvo prvenstvo države. Ovo je jedan jako lep sport za devojčice, pogotovo što uključuje 3 sporta u jednom, to je balet, gimnastiku i ples. Jako interesantan, vežbaju ga samo devojčice, vežbamo sa različitim rekvizitima. Tako da, eto, mogu da pozovem sve devojčice koje su ljubitelji baleta, plesa i gimnastike, da nam se priključe ponedeljak, sreda i petak od 18 časova su mlađi uzrasti, od 19 časova su devojčice treći razred i stari. Znači u balonu, nalazimo se u balonu, pored Dulove škole. Imamo devojčice i od 4 godine, 4-5 godine. U principu najbitnije je da deca budu slobodna, da mogu da izdrže trening bez mame sat vremena. Svakako to su treninzi prilagođeni njihovom uzrastu, ne rade oni sad ništa tu preteško da ne mogu da isprate, nego prosto nisu sva deca ista, neka prihvate treningi sa 4 godine, neka ne prihvate ni sa 7 godina. Tako da ukoliko je dete slobodno, ima viška energije, ritmička gimnastika je idealan sport za devojčice, pogotovo što je bazni sport i idealan za razvoj dece. Držat ćemo 2 koncerta humanitarna za 3 bolesne devojčice iz našeg grada, za Vericu, Janu i Saru. I eto, htela bih da iskoristim priliku 28. u 19 časova uveče u Centru za kulturu, koja je raspoložen, može da dođe da pogleda naš program. Tu nastupaju svi sportovi iz Kolubarca, mi imamo i karatiste pored ritmičke gimnastike, znači karatisti, ritmička gimnastika, imat ćemo goste sigurno hor Centra za kulturu, imat ćemo fitness taebo naše žene koje vežbe, tako da bit će dosta zanimljivog programa, dobra muzika. Eto, sve ljubitelje sporta pozivamo da nam se priključe i da budu humani. 28. Centar za kulturu u 19 časova. Karte za humanitarnu priredbu rekreativnog udruženja Kolubarac moći će da se kupe u balonu pored osnovne škole Dule Karaklajić, kao i na biletarnici Centra za kulturu Lazarevac.